par godina vozimo da kažem ovaj bitku da zadržimo postojeći broj korisnika. U poslednjih par godina bio je trend smanjenja broja korisnika. Ljudi ovaj imamo svake godišnje odnosno u pauzi između svake dve grejne sezone imamo veći ovaj veći broj ljudi koji su se odnosno korisnika koji su se isključili od onih koji su se priključili. Mi smo prošle godine napravili ovo je jedan iskorak i znatno smanjili cenu priključka i to je, mogu da kažem, dalo rezultate. Mi smo prošle godine bili tu negde na nekoj pozitivnoj nuli. Ove godine cilj nam je da povećamo broj korisnika i da ta ovaj, razlika bude veća u korist onih novih priključaka. Zato smo ovaj, u poslednjih mesec dana napravili analize, videli smo da, da to plani prihodi od novih priključaka nisu toliko značajni i evo rešili smo i doneli odluku da od 1. jula do 30. septembra svi oni koji hoće da se priključe na na sistem daljinskog grejanja, odnosno na gradsku toplanu, mi ćemo ih osloboditi plaćanja naknade za priključak za centralno grejanje. Tako da od 1. jula do 30. septembra svi potencijalni koristici koji hoće da se priključe na toplanu neće plaćati priključak.